U prošloj emisiji smo od Novog Sada kamperom na pomalo neobičajen način stigli na međunarodnu promociju nove Toyota RAV4 u Španiji, u Malagi. Nakon promocije krenuli smo dalje. Put kamperom od Novog Sada do španske trajektne luke Algeciras u Gibraltaru je za naše običajne lokalne kamperističke pojmove velika avantura. Ovde u luci dok čekamo trajekt sa mnoštvom kamperista iz cele Evrope, uviđamo koliko smo i po tom pitanju uskih shvatanja i kretanja dobro utabanim evrocentričnim ili čak reklo bi se balkanocentričnim stazama između Egejskog i Jadranskog mora. A kamper je sloboda mnogo šira od naših shvatanja, upravo kao stvoren za lokacije daleko od uobičajenih ruta. Pa čak i na ovaj način i već viđene međunarodne promocije automobila dobijaju drugu, višu dimenziju. A ovo je tek početak kamperske avanture koja u našim maštanjima, a sada i planovima, sežu još mnogo dalje od do sada pređenog i viđenog. Treba naše točkove i naše cipele da zabodemo u pesak Sahare. Prilično ambiciozno, mislim da ćemo promeniti pa jedno 3 klimatska područja. Do Sahare imamo još nekih 2000 km odavde. Do sad smo prešli nešto preko 3000, tako da prilično zahtevna stvar. A da bi stigli do Afrike i Maroka, valja preforsirati Gibraltar. Ajde što je trajekt kasnije 3 sata. Ne pitaš, oni ne kažu i uopšte kao da je to važno. Policijske formalnosti smo sredili na trajektu u njihovoj priručnoj kancelariji. Kako mi je to zanimljivo. Instalirali su na trajektu pravu policijsku kancelariju za proveru pasoša. Čekaj, onda pomisliš kako je ovo dobro organizovano i brzo i efikasno. Ali znaš već unapred gde se nalaziš i gde ideš i da to neće biti tako. Jednostavno, što se vrlo brzo i pokazalo, carinska kontrola je trajala dobra 3 sata. To je bilo zanimljivo iskustvo. Predaš svoje papire i 3 sata se ne dešava ništa, apsolutno ništa, ni nama, ni ostalim putnicima koji obavljaju carinsku kontrolu u luci Tangier Med. Mi znamo zapravo da prelaskom te uzane morske linije zvane Gibraltar, vreme počinje da se krivi u potpuno drugom pravcu. Uopšte se ta 3 sata nismo nervirali. Prednosti kampera su zapravo u tome što možeš da skuvaš neki čaj, kuliraš. I čak policajac došao pa kuc. I to bili sve 4 uvis. Sve zajedno, kašnjenje trajekta i čekanje na carinske formalnosti je ipak bilo izdurujuće ne samo za nas, nego i za još 100-ak vozila u tom turnusu koji je prelazio Gibraltar. Tako smo skoro svi, odlučili da ostanemo i da zanoćimo na parkingu odmah u luci. I videli smo da je to jedna uobičajena stvar. A to je nekih 50 km ispred grada Tangier. Zanimljiv grad koji je nekako evropskog stila, više me liči na Španiju nego na Afriku. U Tangieru je jedan od luksuznijih kampova, tu smo se lepo smestili. Tangier zapravo nije ni Evropa, ni Afrika, nego tačka u kojoj se ova 2 kontinenta sudaraju, a možda i spajaju. Ne samo kontinenta, već i ljudi i kulture. Pre svega. Ono što sam primetio za Tangier, to je da je grad mladih, jako puno ima mladih, i da je grad koji se nalazi na brdu i non stop se, čini mi se, penješ samo uzbrdo, retko kad se nalaziš nizbrdo. Dobro smo se našetali i dobro smo u njemu jeli. Marokanska čorba se jede sa urmom i sa tvrdo kumanim jajem. Neobična kombinacija, baš je dobro. Cimet, luk, ima puno cimeta i grožđice. Odlično. Evo, ovo sam ti ukrala. A ovo je tažin sa piletinom i limunom. Ono što se meni mnogo dopada je da oni jedu jako mnogo povrća i meso je zapravo u prilog. Takvim vrućinama leti oni zapravo ne bi mogli da jedu onu tešku i masnu hranu. I vidi se kako je narod osmislio kako da podnese velike vrućine i to zove javu. Da li si primetio
kako su sve površine tik uz more, odnosno uz okean, neizgrađene, ali fantastično uređene u kontekstu zelenila i bašte. I kako stanovnici Tandžera rado provode svoje vreme sedeći na travi i gledajući u more. Jedan od pravih ulova, Fatimina ruka kao kačaljka za garderobu, kojih uvek u kamperu nedostaje. Krećemo, ne možemo da napustimo ovaj grad, a da ne kupimo šta? Svežu ribu. Hoćeš li ići od Sabmarke, hoćeš opet škamper, hoćeš ligi, ona što ti najviše voliš na svetu, ili hoćeš... Vidi kako je kir. Naravno, svesni smo činjenice da Tandžer i evropski kamperski luksuz nije ponovljiv u divljinama Maroka, u što se uveravamo nešto južnije na samoj obali Atlantika. Naš izbor je pao na kamp Tahadart, iz kojeg se za par minuta hoda stiže do nepreglednih i vetrovitih plaža okeana. Inače, on slovi za ključnu zbirnu tačku avanturista koji kreću raznim vozilima prema pustinskom delu Maroka, ili za one koji su u povratku na trajekt, pa se ovde odmaraju i sabiraju utiske. Les œufs sont d'ici. Redak luksuz. U ovom kampu drže kokoške i ja sam pre 1,5 sata poručila sveže jaja. Mislim, gde to ima? Vremena za odmor nema previše, pa se već sutra ujutro kreće dalje. Ne žurimo, lokalne ceste su kao stvorene za uživanje u vožnji obalom Atlantskog okeana, pa tako i otkrivamo na lokalnom putu i šarmantan utvrđeni grad Asilah, udaljen 50 km od Tandžera. U istoriji poznat kao jedna od najlepših i najznačajnijih luka na Atlantiku, koju su u 15. veku izgradili Portugalci, prepoznatljiv po svojim fasadama, muralima, umetničkoj atmosferi i nekoj čudnoj, mirnoj i opuštenoj klimi. E pa tu smo slučajno nabasali. Nije nam Asijah bio cilj. Bonjour. Nous voulons rester 2 heures. Non. 2 heures. Da li si primetio? Ceo sistem se organizovao da te uputi na zvaničan parking na kojem ćeš platiti 5 dirhama sat i biti bezbedan i pod kamerama. 24 sata za 12 eura. Ajde da kažemo, to je vrlo povoljno s obzirom da se odmah nalaziš u zidine samog centra grada, a isto tako je bilo i u Rabatu koji nam je bio sledeći grad. Na sličan način smo se tamo parkirali, praktično u gradsku luku. Šta znamo o Rabatu? Da je u 17. veku bio prestonica najopasnijih pirata u ovom delu sveta. Ako pomerimo vremeplov nekoliko vekova kasnije, Rabat je glavni grad Kraljevine Maroko i zvanična rezidencija kralja. I izgleda spektakularno. Iznenađujući, umiven, čist, organizovan. Ja slobodno mogu da kažem da je to jedan od najlepših gradova u kojima sam bio i grad koji je vrlo ugodan za život, jer kažu da leti temperature ne prelazi 30 stepeni Celzijusa, da zimi ne pada ispod 10, dakle, klima je apsolutno prihvatljiva. Nalazi se na Atlantskom okeanu koji leti, donosi svežinu, a zimi golfska struja donosi toplotu, tako da zaista je Rabat jedno od najvećih iznenađenja na ovom našem dosadašnjem putu. Kamper smo parkirali u Rabatu tik uz zidine Medine, tik uz zidine Andaluzijske bašte i Kasbaha. Bolju premium lokaciju nismo mogli da imamo. Viš li gde sam te doveo na more? Nije ovo more, ovo je okean. I to atlantski. Tamo je Evropa, tamo iza naših leđa je Amerika, dole rt dobre nade. Do Rabata otprilike 3.500 kilometara sve uz obalu Mediterana. Dobro si ti to izguslao. U kamper si sipao sve skuplji dizel, a šta si sipao u sebe? A u sebe sam sipao energiju koja traje.
Uzet ću ti te pilule jer mahnitaš. Pazi, tvoj tempo je žestok. Svi pitaju otkud vam tolika energija. Pre godinu dana, priznajem, počeo sam, uzimam neke bele i plave pilule. Žute ne. Žute ne, žute idu kasnije. Uspeo sam kao posledicu toga što se vidite da skinem 15 kg i sada sam odlučio da vam odam tajnu, ali ne znam tačno o čemu se radi, pa će vam Lidija ispričati. To ovako bela je, znate. Dobio si NMN da piješ. To ja zovem Niš, Mostar, Niš. A, dobro, to ti još izgleda. Još neka manja bela je tu bila. I resveratrol. Ne znam to ni da izgovorim, ali probutam ovo pa ne pitam. NMN obećava produžetak života. Međutim, osnovni motiv za to što smo mi počeli da ga pijemo je da nadoknadimo neku energiju koju smo počeli da osjećamo da je gubimo. I na tebi se pokazala kao super delotvorna. Zapravo, delovanje toga, evo, za mene koji sam potpuni skeptik, mislim da je to Zuckerwasser. Delovanje je sledeće, posle 7 dana, čovjek osjeti da mu se više ne spava posle ručka, smanjuje se količina obroka, smanjuje se količina alkohola, kilogrami počinju sami da se tope i poboljšava se, ali stvarno značajno kvalitet života. Ma ne tope se kilogrami od pilule, nego prosto imaš više energije da se krećeš. A kilogrami, kao što znamo, tope se od kretanja, ne od ležanja. I to je prosto jednostavno. Nauka kaže da kako starimo, mitohondrije nam se skraćuju, a one su u ćelijama zadužene, prosto rečeno, za hendlovanje energije. NMN nam u tom procesu pomaže. Postoje kontroverze, naravno, ali mi smo na našem primjeru osetili prosto da imamo više energije i nekoliko dana uzastopce smo vozili po 600 km svaki dan. Priznaću ti da je to ozbiljan napor i evo nas ovde u Rabatu, prosto to dokazuje da smo vrlo lako izvozali ovu ozbiljnu rutu. A najbolje efekti se postižu sa lepom slaninom. Ovako, Šta pričaš? bez leba. Evo, idem ja da se surfam s ovim momcima, zdravo. Ajde, dobro. A u Rabatu smo proveli nešto više od 24 sata i momentalno smo poprimili njihov stil boravka uz obalu okeana. Malo smo razgrnuli društvo i parkirali se direktno na obalu Atlantika da bi dalje krenuli ka mestu Muhamedija. To je, mogu da kažem, bio jedan tehnički servis. Tu smo stali da se odmorimo. Kamp srednje kategorije, možda jedan od lošijih u kojima smo bili, ali ima veš mašinu i posle 15 dana našeg putešestvija od Novog Sada kroz celu Evropu i sada deo Maroka, iskoristili smo priliku da operamo veš i da se malo osvežimo, ponavljam u tom tehničkom smislu, da bi spremni dočekali Marakeš. U sledećoj epizodi pogledajte naše kamperske doživljaje iz uzavrelog Marakeša, živopisan stil sa prevoja Atlasa, sve do prvih peščanih dina Sahare i naravno neke nezaboravne gastronomske čarolije Maroka. Ovo je baš... Malo kuvane pilite, kvarete dibanicu, smutite povrće, ubacite badele i uredno.